Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. U Srbiji 2018. godine imamo situaciju koja može da se uporedi sa vremenom vladavine Komunističke partije i Josipa Broza kada je reč o rasprostranjenosti vladavine jedne političke organizacije. Razlika je u tome što smo tada živeli u jednopartijskom sistemu, a danas bar na papiru u našoj državi političko uređenje je parlamentarna demokratija. Otkako je uveden višepartijski sistem u vreme Miloševića, Dosa, Đinđića, Koštunice ili Tadića, nije bio slučaj da samo u dve opštine i jednom gradu na vlasti nije ista stranka koja vlada i na republičkom nivou. Vaš i moj gost je gradonačelnik upravo tog grada koji ruši koncept i želju vladajuće strukture da upravlja baš svakom sredinom u Srbiji. Prvi čovjek Šapca, gospodin Nebojša Zelenović. Vreme je za razotkrivanje. Gospodine Zelenoviću, dobroveče, dobrodošli na našu televiziju i hvala vam što ste pristali da govorite u mojoj emisiji. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, u najavi sam rekao, vi ste gradonačelnik, dakle, jedinog grada u Srbiji, imamo još dve opštine u kojima na vlasti nije Srpska napredna stranka. Za sam početak moram vas pitan, kako je to uopšte moguće? To je pitanje koje meni u poslednje vreme dosta postavljaju i vaše kolege novinari, ali generalno ljudi, pošto ljudi u Srbiji imaju tako snažnu potrebu da se stvari odvijaju na drugačiji način i onda pokušavaju da nađu bilo kakvu tačku gde je to zaista i moguće. I ispostavilo se da u gradu Šapcu je to zaista izvodljivo. I pošto je na izborima 2016. godine u Šapcu Vučić pobeđen, mi u Šapcu znamo kako to treba uraditi. Imamo jedan, kako je rekao, vrlo jednostavan i jasan recept. I na kraju krajeva Šapčani su za to glasali. Mi u ovom trenutku možemo da se pohvalimo različitim rezultatima koji su vezani za rad jednog grada u Srbiji, a to što je situacija u Šapcu može vrlo brzo da postane praksa u čitavoj Srbiji. Pitanje samo volje i dobre političke organizacije. Potrebno je da imate jasnu viziju, čvrstu volju i odlučnost i onda je moguće menjati stvari i ja sam siguran da ćemo mi to sve u okviru Saveza za Srbiju uspeti da uradimo. Kada je na vlast došla ova ekipa ljudi koji su danas, dakle, Srpska napredna stranka sa Socijalističkom partijom Srbijom i svima ostalima sa kojima su u koaliciji, tada je postalo više gradova i opština u kojima su različite političke organizacije bile na vlasti. Ali nekako je vremenom ili su određene odborničke grupe prelazile na stranu Srpske napredne stranke, ili smo imali negde vanredne izbore, i tako malo po malo Srpska napredna stranka sve do 2016. polako preuzimala većinu opština i gradova, onda posle tih izbora zaista je malo mesta ostalo u kojima oni nisu na vlasti. Da li ste vi imali tu vrstu pokušaja da oni recimo prebace jedan deo odbornika, da čitave odborničke grupe kao što je bilo u nekim sredinama pređu u Srpsku naprednu stranku iz nekadašnjih stranaka koje su bile onda na vlasti, demokratske stranke ili socijaldemokratske stranke? Mi danas živimo u jednom društvu apsurda u kome je potpuno neverovatno da su se građani, a onda i određene, da kažem, društvene grupe pomirili sa činjenicom da je menjati izbornu volju građana, maltretirati novinare, zatvarati medije, zabranjivati skupove i predstave, širiti kriminal i korupciju, da je to potpuno normalna stvar i da tako društvo možda i treba da funkcioniše. To što se dešavalo u Srbiji od 2012. godine kada je formalno Vučić postao šef ove naše stvarnosti je nešto što nigde nije zabeleženo u Evropi. Jeste u nekim drugim državama, na nekim drugim kontinentima, ali u Evropi nije. I to je meni da onako daje dodatnu snagu da mogu da se ponosim da je Šabac po tome bio dosta različit i da su Šapčani na izborima 2016. godine u trenutku kad ste imali 4 godine vladavine Vučića, kad ste imali njega na vrhuncu slave i moći, odlučio da ipak ne treba on da upravlja gradom Šapcu, nego to treba da rade ljudi koji imaju nekakav jasan plan i program kako bi to zaista trebalo da izgleda u našem gradu. Evo, pokazalo se od tad pa do danas da ja verujem da Šapčani nisu
pogrešili, a sa druge strane, kako izgleda život od 2012. godine u bilo kom gradu, kada imate takve pritiske kojima su izloženi prvo ljudi koji predstavljaju građane u lokalnim parlamentima, to su odbornici, pa onda predstavnici nekakvih vlasti, govori situacija u kojoj smo se našli Paraćin, Čajetin i Šabac. Na kraju mi smo morali da napišemo pismo i Savetu Evrope i morali smo da se obratimo telu koje je zaduženo da brine o tome u okviru Evropske unije. Oni su nas saslušali i razumeli. I ono na što smo se mi najviše žalili, dakle, da se razumemo, nismo mi tužili državu. Dakle, mi svoju državu volimo i poštujemo. Mi smo se bunili protiv odnosa vlasti, odnosno vlade ove države, protiv načina na koji se tretiraju ljudi i njihovi građani, njihovi predstavnici u sredinama u kojima se ne glasa kako Vučić želi. I to su ljudi u Savetu Evrope ozbiljno razumeli. Mi ćemo imati u novembru predstavljanje čitavog tog problema u okviru jedne sesije koja se zove gradonačelnici pod pritiskom u Strasburu. Mislim da ćemo biti vrlo direktni i da ćemo objasniti kako stvari izgledaju danas u Srbiji i siguran sam da oni to već sve dobro znaju. Ali je dobro da ih upoznamo sa novim činjenicama i novim momentima i situaciju u kojoj danas u društvu ne postoji ni jedna institucija koja upravlja društvom. To radi isključivo Vučić preko svojih političkih komesara koji pokazuju svakog dana svoju bahatost i preuzimaju državne funkcije i upravljaju tužilaštvima, upravljaju policijama, upravljaju sudovima i takvo društvo nema baš nikakvu budućnost i mi imamo adrese na kojima možemo da razgovaramo o ovoj temi. I naravno, mislimo da Srbija može da bude dobro mesto za život. A kako objašnjavate taj fenomen koji zaista ranije nikada nije bio ni 90. godina, pogotovo posle 2000. godine, da jedna stranka ima toliku potrebu da svuda vlada, u svakoj mesnoj zajednici, u svakoj opštini, u svakom gradu i da prosto evo vi koji niste, a to su samo, dakle, rekli smo dve opštine, jedan grad, da i tu žele da preuzmu, da prosto nemaju nikakvo razumevanje za to da je negde bar moguće da ljudi izaberu i nekoga drugog. Znate kako, Vučić gleda tamo dakle mu preti bilo kakva opasnost. On, kada pogleda dnevni izveštaj o finansijskom poslovanju, može vidjeti da u gradu Šabcu ovog dana na računu ima 7 miliona evra. Dakle, to je novac koji treba da završi u infrastrukturi, u infrastrukturnom razvoju našeg grada. Međutim, on verovatno, autoprojektujući se na ono što kako on vidi politiku danas u Srbiji, smatra da je to prilika da se nekakav novac potroši na pritiske, na zloupotrebe, na mahinacije i sl. I onda krene da se, da maltretira praktično sve gradske službe i da maltretira ljude koji žive u gradu i naravno ljudi koji se bave politikom u gradi. Tako on vidi stvarnost danas u Srbiji, mi se tome protivimo i ono što ja mogu da kažem sa onako čvrstim ubeđenjem, to je da u Šapcu mi ne bismo bili na vlasti, nikada nismo svakog dana uspevali da menjamo život u Šapcu. Ako postoji mogućnost da menjate život i da proizvodite život svakoga dana, to građani onda znaju i vi onda ne možete ni da ih prevarite i ne možete da ih ubedite u suprotno. Mi ćemo se truditi to da radimo i dalje. Evo dobar primer kako mi vidimo da može da se menja stvarnost Srbije i da otvorite prostor za milione ljudi da počnu da odlučuju. Da počnu da odlučuju o svom novcu. I tu je ona tačka gde se mi dijametralno smo suprotni od Vučića. Dakle, mi želimo da naši građani dobiju priliku da odlučuju sami. Prvo o novcu koji plaćaju od poreza na imovinu u sredinama u kojima žive. A onda i o svakom drugom novcu. Mi želimo da otvorimo prostor da milioni ljudi odlučuju, a Vučić želi da on odlučuje sam o milionima. I tu je naša dijametralna razlika. Ono kako mi vidimo stvarnost je da nije to samo pitanje trošenja novca iz budžeta. To je uopšte društvena korist koju vi dobijate u onom trenutku kada vi kod ljudi počne da se stiče samouverenje, da je moguće da se živi drugačije u Srbiji, da se osnaži za poslove koji su javni, iz kojih su oni danas isključeni. Pardon. A sa druge strane, to vam je i vraćanje samopouzdanja naciji. Dakle, vi morate da vratite samopouzdanje naciji koja je u ovom trenutku posrnula. To može da se uradi
Mi imamo dokaz za to, imamo rešenja, imamo jedan institucionalni sistem koji garantuje takvu stvar. Kasnije ćemo svakako da popričamo o tome. Jedan deo emisije bih voleo da posvetimo o tome kako izgleda ta lokalna politika u Šapcu i da napravi, dakle, poređenje neko kako može da se živi u jednoj sredini koja nije glavni grad ili nije glavni grad autonomne pokrajine Vojvodina, a da ipak ljudi tu mogu da nađu sebi nekakav život. Dakle, ta lokalna politika koja je nekako, čini mi se, stalno u drugom planu u odnosu na ove krupne političke stvari kojima se svi svakodnevno bavimo i važnije nam je šta rade Trump i Putin nego šta se dešava u nekom od naših gradova, ali mi je pre toga još interesantno kada ste pomenuli tu zajedničku akciju Paraćina, Čajetine i Šapca. Ti pritisci na koje nailazite u kontaktu sa vlastima u Republici, dakle centralnom vlasti, kako to otprilike izgleda i kako se vi onda snalazite s obzirom da je jako bitno da neke pare iz budžeta dobiju i vaše sredine, je li tako? Dobro, dakle, ono što ja mislim da će biti najveća vrednost, to je da građanima Šapca, a sutra građanima bilo kog drugog grada, ne bude važno ko je predsednik ili ko je premijerka, nego da im bude važno kako oni žive u svojim sredinama. Ako uspete da obezbedite takav prostor, a to je moguće uraditi, dakle, onda počinju da budu važnije druge stvari. Nije najvažnije na svetu ko vam je predsednik i ko vam je premijerka. Važno je kako vam izgleda vrtić i kako vam izgleda škola, kako vam se leče roditelji ili kako vam se stara o maloj deci, kakva su vam igrališta, putevi, ulice. Ako vi uspete da to organizujete na jedan pristojan način, kako je to organizovano negde drugde, onda vam neće mladi odlaziti, nego će ostati, ili kogod se danas kogod se dohvati bilo kakve prilike, beži glavom bez obzira. Sa planom da se nikada više ne vrati u jedno ovakvo društvo. Ali ako vi uspete ljudima da otvorite prostor, da ih uključite u javni život, da najzad počnu da odlučuju o stvarima koji su za njih važne, da to bude zaštićeno, tako da to ne može da im otme sutra bilo koji predsednik i bilo koja premijerka, čak ni gradonačelnik ili predsednik opštine, onda možda postoji mogućnost da Srbija bude jedno mesto. Ja zaista vidim Srbiju kao dobro mesto za život u kojem žive slobodni ljudi. I način da se mi oslobodimo, da kažemo, ove teskobe u kojoj živimo, danas to je da se to uradi kroz slobodu. Dakle, to je moguće. Danas postojanje, ako mogu tako kažem, ne slobode, je na toliko visokom nivou da običan svet, kogod da sedi sad ovde sa nama u studiju ili ljudi koji žive svako život, vrebaju prvu priliku da pobegnu odavde. I to je to toliko loše osjećanje isključenosti i bespomoćnosti je nešto na čemu mora da se radi. I ja kažem, mi verujem i u Šapcu, a u Savezu Srbije imamo recept za to. Što se tiče samog Šapca, vi ste ono po čemu definitivno poznati kao sredina, a i vaša stranka i uprava koju ste napravili tamo, način funkcionisanja, pre svega je u Srbiji prepoznatljiv po tim referendumima koje ste odlučili da pravite u manjim sredinama ili gotovo u svakoj sredini, u svakom selu. Šabac ima 52 sela, dakle tu je Mačva je jedno fenomenalno područje u Srbiji, izuzetno bogato i lepo. Vi ste odlučili da ljudi koji žive i plaćaju porez na imovinu kasnije mogu da odluče o tom novcu, vi taj novac zapravo vraćate narodu i oni na referendumima direktno odlučuju šta će biti sa tim novcem. Pa ja mogu da vam kažem to na primjeru koji jutros smo zapravo posjetili jedno selo, selo se zove Gornja Vranjska. Ovo je već drugi referendum na koji izlaze u tom selu, to je jedno selo koje je u Pocerini. Šta je važno? Dakle, mi smo napravili jedan institucionalni okvir koji je pravno zaštićen, u kom svaki građanin, odnosno meštanin sela u Gornjoj Vranjskoj ili bilo kog drugog sela ili dela grada ima pravo da predloži na šta će prvo da bude potrošen novac koji je uplaćen u toku jedne godine od poreza na imovinu. A onda u drugom krugu, kada se formiraju predlozi svih građana koji su predloženi, a ulaze u budžet koji podrazumeva porez, odnosno iznos novca uplaćenog od poreza, onda idemo na referendume. Ko bude imao više glasova, na najdemokratskiji mogući način iskaže svoju slobodu odlučivanja, ti projekti i predlozi će biti urađeni.
I ono što je, na što sam ja lično ponosan, mi smo u prvom krugu referenduma koji su bili u 3. decembra prošle godine održani, negde 24 sela, meštani su odlučivali o 36 miliona, negde oko 300 hiljada evra. Trebalo bi da posjetite danas te sredine da vidite kako one danas izgledaju. Na tim prvim referendumima prosječna izlaznost je bila negde oko 15%. Što nije tako veliko, jer ljudi prvo nisu verovali da će tako nešto se desi. Drugo, imali smo snažnu kampanju Srpske napredne stranke da to ne uspe. Zamislite sad ljude koji se bave politikom, a kojima je stalo da građani ne dobiju pravo da odlučuju. A šta im je tu smetalo konkretno? Pa oni su potpuno poludeli. Ja to pokušavam da objasnim ljudima svakog dana razgovarajući. Dakle, to nema nikakve veze sa zdravim razumom. Dakle, oni su prvo glasali protiv odluka u lokalnom parlamentu da građani dobiju priliku da odlučuju neposredno o svom novcu. Zamislite, glasate vi protiv toga da narod ima nekakvo pravo da odluči nešto o svojim parama. To je potpuno ludilo. A onda čak radite opstrukciju da tako nešto što je se pokazalo kao jako dobro, sad da to ne uspe u praksi. Svejedno. Samo zato verovatno što ste vi to kao većina predložili, jel? Pa, to ne, znači, nijedna politika osim Vučićeve politike za koju ne može niko tačno utvrdi koja je, ali nije važno, njegova je, ne sme da uspe u Srbiji. I sad imate nešto što uspeva u Srbiji. Ove godine na referendumima ja očekujem da ćemo mi imati izlaznost 50%. Kao i na svakim drugim izborima koji se odvijaju. I ja verujem da je to put koji smo mi prešli od pre 2 godine do danas, da zapravo uključujući ljude, radeći i ono što su oni glasali, završavajući kao poslove, ljudi steknu uverenje da će zaista može da se promeni stvarnost. I ja sam se sad uhvatio tog sela Gornja Vranjska, ali to je jedno od 24 sela. Tamo je sad potpuno drugačije izgleda centar sela. Potpuno drugačije izgleda škola, to je sad sve uređeno, sređeno, to su njihove novci otišli na ono što su oni smatrali da je važno. U nekom drugom selu su ljudi odlučili da kopaju dubinski bunar, da navodnjavaju jagode, krastavce, šta god. U trećem selu su kupili vagu da ih ne bi nakupci varali kada dolaze da ih kupuju voće i povrće. U četvrtom selu su izradili balon salu. Dakle, oni sad imaju svoju salu gde se deca igraju i naravno koristit će svi drugi koji to žele. Ali nije ni važno, dakle, u jednom selu smo imali debatu, ja često pričam o tome, to je toliko ključno, neko priča stalno o rodnoj ravnopravnosti, o pravima građana, o pravima žena, pa gde ćete bolju rodnu ravnopravnost nego na primjeru sela Drenovca gde su muškarci u tom selu hteli da novac od poreza daju u fudbalski klub, a žene da se kupi namještaj u učionici i u školi. I šta mislite, ko je pobedio? Pa pobedio je život. Tako je. Znate, pobedio je život. I kad vi otvorite prostor, da ljudi počnu najzad da pričaju o tome šta je njima važno, da to bude slobodno, da bude potpuno rasterećeno od jeftinog politikanstva, onda vam se dešavaju dobre stvari. Ljudi kad su slobodni i slobodno odlučeni, uvek donose dobre odluke. Građani kod nas nisu baš navikli da oni sami odlučuju, pogotovo od kako imamo taj proporcionalni sistem. Nekada smo na početku 90. godine imali jedno vreme samo taj većinski sistem. Dakle, ne znaju ljudi ni koga biraju, ni ko će ih gde predstavljati, a kamoli, dakle, ne znaju ni koji političar će donositi odluke u njihovo ime, a ovo da sami građani donose neke odluke, to je stvarno novina. Pa, građani s pravo ne veruju. Građani su toliko puta bili prevareni i obmanuti i šta sve ne. Drugo, imate ovde jednu stvar koja je počela da se pojavlja kao opšte mesto, a to vam je da ne valja narod. Znači, ljudi koji se bave politikom ili hoće da se bave politikom, onda kažu ne valja narod, loš narod, lenj narod, šta god. I sad tako neki misle da može da vodi državu, ne može da vodi ni svoju porodicu. Ne možete vi sami ništa da uradite. Ako nemate nekako opšte saglasje o tome šta treba da uradite u svojoj porodici, pa onda u nekakvom komšiluku, pa onda u mesnoj zajednici, pa onda u opštini, po gradu, pa onda u državi, ne može da se uradi ništa ako ne to dodate priliku u slobodi. To je ono što je ključno. E sad, ja ne verujem da ne valja narod. Ja verujem da ne valjaju političari i politički lideri koji nikada nisu otvorili mogućnost za milione ljudi da budu uključeni u javni život. Evo, mi smo to uradili u Šapcu. I to je velika promjena. Dakle, promjena je došla dotle da evo sad, posle ovih referenduma, da imate povećenu zainteresovanost ljudi, da imate nove ideje, imate nove projekte. Mi sad ulazimo i u gradske mesne zajednice, u gradske kvartove. Ja uopšte ne mogu da zamislim šta sve tu može da se desi, kakva erupcija ideja može da bude u gradskim mesnim zajednicama. Jedva čekam referendum, neće sad biti, imamo u septembru, po oktobru, po novembru i sve to što bude izglasano ulazi u gradski budžet i kreće da se radi odmah posle nove godine.
Dakle, kad vi pružite tu priliku građanima, onda promenite temu. I onda tema više nikom nije ni taj Vučić. Nije tema ni, a kamoli Putin ili Trump. Onda je tema kako mi da omogućimo sami sebi da živimo bolje. Što zapravo jeste poenta bavljanja politikom, jel? Dakle, mi dolazimo onda do krajnje suštine. Ja sam kao lider Zajedno za Srbiju počastovan što je ovaj naš model šabačkih referenduma ušao i program Saveza za Srbiju. Su ljudi u Savezu to razumeli i shvatili i mi sad imamo jednu ozbiljnu temu koju možemo da pronosimo dalje. Gde god smo bili, u bilo kom gradu, i u Kraljevu, i u Užicu, u Čačku, evo bili smo pre neko veče, gde sve ne, dakle, imat ćemo u Loznici 19. Dakle, gde god odemo, u Sremskoj Mitrovici, tako je. Dakle, ljudi jako lepo reaguju na to. Ne znaju da je uopšte moguće da se takva promjena desi, a onda kad malo ozbiljnije razmislite. Dakle, jako bilo lepo, u jednoj sali smo pitali ljude kako biste vi potrošili 50.000 evra. Pošto znate, kad vi pitate ljude kako biste promenili svet, oni ne mogu baš to da vam kažu. I ja sam puno ljudi sreo baveći se ovim poslom koji nisu baš ni funkcionalno pismeni ili ne mogu da zaključuju o nekakvim stvarima koje su im daleke i koje ne mogu da vide ili dotaknu. Ali nisam nikog sreo ko se ne razume u pare. U pare se svi razumeju. Naročito kad znaju da su ih oni platili i kad znaju koliko ih ima. I kad postavite konkretno pitanje kako da potrošimo 50.000 evra u gradskom kvartu na Novom Beogradu u bloku 63, vidjet ćete kako će se dobiti odlične predloge i kako će građani izaći da glasaju za to. Jer to onda postane pitanje njihovog svakodnevnog života i onda oni kad dobiju priliku, to pravo više niko ne može da im oduzme. I vrlo dobro, pretpostavljam, znaju kako da rasporede svoj novac, mnogo bolje nego bilo ko bi... Tako je, ali ja sam rekao to i na početku, a mislim da je važno da naglasim. Dakle, ovo je pitanje samouverenja kod građana. Da li oni zaista mogu da budu ti koji počinju da upravljaju svojim životom i vraćanje samopouzdanja naciji, koja je sad u nekakvom, kako bih rekao, u nekakvom međuprostoru, ne zna se ni kud smo krenuli, ni ko smo, ni šta smo, i naš nacionalni identitet se izgubio. A i za to postoji mogućnost da se, i mi za to u Šapcu imamo, kako bih rekao, nekakve konkretne programe. Evo, na primjer, imamo dva jako lepa programa u gradu, koje sigurno sam da građani Srbije ne znaju. Prvi je da Šabac bude grad u kome će svako dete naučiti da igra kolo. Ovako deluje onako vrlo naivno i obično, ali kolo je pitanje našeg nacionalnog identiteta. Gde mi nikom ne kažemo da smo mi veliki Srbi i da smo nacionalisti, ali jako važno znamo ko smo. Pošto želimo da se globalizujemo. U ovom globalnom svetu mi moramo da nešto da ponesemo od svoje kuće, da to ima nekakve veze s našom pameću. I to kolo je zapravo odraz nas samih, to smo mi. U Šapcu će svako dete naučiti da igra kolo. Baš kao što će svako dete naučiti da pliva, što je također jedna važna politika grada, a ima veze prvo sa zdravljem, a na kraju ima veze sa kulturom života. I treće, imate situaciju, ja moram da objasnim, pošto je to važan gradski projekat, dakle, Šabac ima najjeftiniji bazen u Srbiji. Svi drugi koštaju po 5 miliona evra, ovaj Šabac je izgrađen za 3 miliona evra. To je bazen u kojim se najjeftinije i najekonomičnije upravlja. To je bazen koji u ovom trenutku ne košta grad više od 200.000 evra godišnje, a svi drugi koštaju pola miliona evra godišnje. Dakle, to je dobar bazen u kome svako dete uči da pliva besplatno u trošku grada. I pričali smo o tome, dakle, to nije samo stvar da dete nauči da pliva. To je da dete nauči da se ne plaši, da dete nauči da radi u grupi, da vodi računa o svojim prijateljima i drugarima, da se ne stidi, da se nauči nekako o elementarnoj higijeni i sve to radeći jednu zdravu, korisnu stvar koja sutra čitavom društvu štedi novac ili ne trošimo pare na lekove. Dakle, ozbiljne i važne stvari koje su vrlo jednostavne i pojednostavljene, a prisutne u svakodnevnom životu naših građana, smo mi u Šapcu proizveli, one rade, one proizvode korist za sve građane i kada saberete sve te pojedinačne stvari, a prvenstveno to da grad dobije priliku da odlučuje, onda nije ni čudo što smo pobedili Vučića 2016. I ponovo ćemo ga pobediti. Ima tu nekih stvari kojima se ne bavimo, a trebalo bi, vi ste nekoliko njih sad naveli, nego je zaista stalno prva tema neka visoka politika i za to smo krivi i mi iz medija i ljudi iz centralne vlasti, a život je zapravo ovo kao što ste malo čas nabrojali, dakle, grad bez neplivača, još mnoge druge stvari koje su važne, a dešavaju se u vašem
gradu. Jedna od tih je i znatno veći procenat koji vi iz budžeta dajete za kulturu nego što je i na nivou Republike, a i u drugim gradovima. 7% Šabac izdvaja za kulturu, ali tako? Tako je, dakle, kada 7% za kulturu iz gradskog budžeta, što je negde godišnje oko, recimo, 200-210 miliona dinara, uložite u kulturu, svim njenim emanacijama, i to uporedite sa republičkim budžetom za kulturu koji je 0,6%, vi onda vidite razliku. Dakle, ljudi koji su osposobljeni da prepoznaju šta je dobro, a šta je loše, a to ne mogu bez kulture, to su ljudi kojima ne možete da upravljate. To su slobodni ljudi. Dakle, ljudi koji moraju da razaznaju, naravno, preko kulture kao temelja jednog društva, da razaznaju na koji način funkcioniše društvo i šta je za njih dobro, šta će im se dobro u životu desiti i šta je za njih opasno i loše, takvi ljudi, ja verujem, danas žive u Šapcu. I to isto bila jedna od tema o kojoj su ljudi, građani glasali na zadnjim izborima u Šapcu. Dakle, da li žele 0,6%, zašto su se zalagali lokalni naprednjaci, ili 7% za kulturu. Za njih kultura je luksuz, a za nas nasušna potreba. I to je takođe jedna važna i dramatično važna razlika, jer su oni smatrali da novac treba da bude potrošeno nešto pametnije. Pa ja ne vidim šta može da bude pametnije nego potrošiti novac na pozorište, na biblioteku, na muzej, na priliku da mladi slobodni stvaraoci proizvedu nekakve nove umetničke vrednosti u svom gradu. Šta može biti bolje od toga? To je dramatično važna stvar danas, ali nije to Vučić slučajno tako uradio. On zna da on onda ne može da upravlja slobodno. On ne može da upravlja onako kako zamišlja da treba da izgleda društvo. Zato je 0,6% za kulturu u republičkom budžetu. Jer kad imate 0,6%, kada svaki dan hranite građane stočnom hranom u vidu medija koji nisu slobodni i koji ih truju svakoga dana, onda ne možete ništa bolje da očekujete od svog naroda nego da postanu ono za što im je ta hrana namenjena. E, pošto mi mislimo da stvari treba da izgledaju drugačije, ponosan sam na činjenicu da je nama u naše šabačko pozorište od skora došla je Milena Minja Bogavac kao direktor pozorišta, jedna mlada žena puna energije koja treba da proizvede jedan nov kvalitet u životu naših sugrađana. Ja sam siguran da će to tako i biti. I to vam je model. Dakle, vi morate da otvorite prostor za nove mlade ljude da počnu da se bave svojim stvarima, a da to nema nikakve veze sa političkim strankama. Znači, to mora da ima veze isključivo sa tim da li će sad Milena Minja Bogavac kao direktor pozorišta uspeti da napravi u šabačkom pozorištu predstave koje će ljudi hteti da gledaju. Dakle, za koje će ljudi platiti kartu, koliko god koštala ta karta. Ali građani treba da plate kartu za to. I ako radite dobru stvar i proizvodite kvalitet, u Šapcu neće biti problem da građani kupe ulaznice i da uživaju u predstavama šabačkog pozorišta. Još jedna specifičnost vezana za Šabac je to da, evo, pomenuli ste Minju Bogavac kao upravnice pozorišta u Šapcu, takođe predsednik fudbalskog kluba Mačva je Ivica Kralj, na televiziji Šabac jednu od emisija koja ide takođe na televiziji naša sa mojim kolegom Kulačinom radi moj prijatelj Marko Vidojković. Dakle, ljudi iz Beograda dolaze u Šabac da se bave nekakvom svojom delatnošću, a česte su, odnosno mnogo češće te pojave da ljudi iz manjih gradova uglavnom beže u Beograd ili u Novi Sad, delimično i u Niš i u Kragujevac, ali uglavnom u Beograd dolaze svi. To je nešto što do sada nismo imali, ili bar ja nisam čuo da sad neko iz Beograda ide ili na privremeni ili na stalni rad i život u Šabac. Pa, vi ste imali situaciju do skora da u raznim gradovima po Srbiji imate neke fabrike koje bivaju otvorene i onda u njih dođu ljudi koji su menadžeri, šefovi, ljudi koji imaju znanja i sposobnosti i oni uglavnom dođu da tu odrade taj posao, a porodice ostanu da stanuju u Šapcu, u Beogradu, u Novom Sadu i u sredinama iz kojih ti ljudi dolaze. Ono što se počelo da se menja u Šabcu je to što su počele cele porodice da se sele u grad kao što je Šabac, zato što Šabac nije samo da radite u fabrici.
i nije samo da imate posao, jer smo se mi u prethodnih nekoliko godina svojski potrudili da izbacimo iz, kako bih rekao, fokusa temu zapošljavanja. Sada više nije nikakav problem da vi u Šapcu nađete posao. Kako to moguće? To nije problem, ali je sada je ono, mi idemo u sledeći korak. Sledeći korak je kako da u Šapcu ljudi koji rade imaju što je moguće bolju platu. I to je isto jedna tema koju obrađuje Savez za Srbiju, a mi verujemo da to možete uraditi onda kada postavite stvari vrlo konkretno i vrlo jasno. U Šapcu niko ništa nije dobio besplatno. Dakle, nijedna firma koja je došla u našu industrijsku zonu, koja je inače najveća industrijska zona u Srbiji, ima 600 hektara, do sad smo prodali negde oko 150 hektara, dakle, mi smo to prodali. Nismo nikom ništa poklonili. I firme koje su tamo dolazile i odlučile da počnu svoje biznise su uglavnom ili 80% srpske firme, koje su odlučile da prošire svoje poslovanje u najboljoj slobodnoj zoni. Ja očekujem da uskoro dobijemo i još jednu nagradu za tu slobodnu zonu, jer je to slobodna zona kojom se najbolje upravlja u Srbiji. Vi kad dođete u tu zonu, vi nemate nikakvih nepoznanica. Nema ništa ispod stola. Dakle, sve je potpuno javno. Kvadrat košta 7 evra, mora da se plati. Kad kupiš, ti dobiješ i priključak na gaz, dobiješ put, dobiješ struju, vodu, kanalizaciju, prečišćavanje otpadnih voda. Sve ono što nigde drugde se ne podrazumeva. Vi u nekim drugim gradovima, na primjer u komšiluku našem tamo, u Rumi recimo, možete dobijete sve besplatno. Meni dalje nije jasno kako je moguće da dobijete nešto besplatno, naročito zemlju. Ali je moguće, dakle, dobiju ljudi besplatno zemlju i onda uz to što je besplatno dobiju još pun džak problema. Pošto nema puta, nema infrastrukture, nema gasa, imate jednu fabriku hrane koju je skoro baš, mislim, prošle godine premijer otvarao. Mislim da je to bilo onda kad je gledao one helikoptere što, ili avione što nadleće, tako nešto. Dakle, to je fabrika hrane koja nema kanalizaciju, ima septičku jamu. U 21. veku nečemu što se kao zove industrijska zona. Kako uopšte dođe nekakav investitor na takvo? Ne znam, bit će da je nešto, da nešto mora da se, kako rekao, pomogne ili dotira iz budžeta. Ali ono što ja hoću da naglasim, to je da u Šapcu kada ljudi dolaze, mi nikog ne lažemo i ne kažemo nema problema, ne kažemo lako ćemo, uvek ima problema i nikad nije lako i to ljudi iz ozbiljnog biznisa znaju. Ali ako znamo šta nam je zajednički cilj, a to je da svako zaradi više, što je jedna od lokalnih politika našeg grada, onda ćemo se svojski potruditi i jedni i drugi da se tako i desi. Dakle, da zaradi ljudi koji ulažu svoj novac. I, mislim, ja generalno vidim Srbiju kao takvo mesto. Dakle, mesto u kome će svako imati interes da uloži svoj novac. Interes. I da će iz tog njegovog interesa proizaći interes ljudi koji rade u takvim firmama i preduzećima, da i oni zarade svoj novac, a onda ne može da se desi da od toga je zajednica u kojoj svi žive, da njoj bude loše. Može biti samo dobro. Jedna japanska firma je došla u Šabac, je li tako, Yazaki. Jeste. Na otvaranju te firme, bar sam ja tako to pročitao, a vi ćete ili potvrditi ili demantovati, bio je i predsjednik Republike. Pokušavam setim da li u to vreme bio predsjednik ili premijer, ali to je manje bitno. Da li je istina da on nije želeo se rukuje sa vama, ili su to samo mediji tako preneli? Pa mi se nismo rukovali, ja to nisam doživeo tako lično. Tragično, niti lično. Pa ne, zaista nisam, pošto nisam ništa ni očekivao. Znate, mi smo na to otvaranje te fabrike pozvani kao gosti, pošto znate, to je sad zanimljivo, dakle, vi ste iz Šapca pozvani kao gosti u Šabac? Mi smo kao svi pozvani kao gosti u japansku fabriku. To je prva greenfield investicija u Srbiji takve vrste i uopšte greenfield investicija. Ta firma je kupila zemlju u zoni, kupila 10 hektara, napravila fabriku, zaposlila ljude i sad zove predstavnike grada i države na otvaranje. Dakle, mi smo gosti na otvaranju. E sad, ja kad me neko zove u goste, ja se u gostima ponašam pristojno i poštujem nekakvu agendu i red koji su oni ljudi, pošto naročito tradicionalni poslovni ljudi iz Japana imaju nešto što, do čega drže, a to je red. I onda oni 2 meseca pre samog dana otvaranja vam kažu šta će sve da se desi tog dana i tu nema nikakvih iznenađenja. A onda počne Vučić sa svojim ovim stručnjacima iz političkih ovih njegovih autobusa da iznenađuje Japance. Počnu ljudi da se dovoze autobusima na parking fabrike iz Rume, iz Mitrovice, iz Vladimiraca, iz svih mesta iz okoline Šapca i dočekuju predsjednika.
I sad ljudi iz Japana su iznenađeni, ne znaju šta se dešava, kao šta je sad ovo. I sad oni misle da ću ja da napravim neki politički problem, pošto ga je on već napravio. Ja sam rekao da ja ne želim u tome da učestvujem, da ću se ponašati onako kako su ustanovljena pravila od strane domaćina i da to ide njemu na dušu. I neka on objasni i japanskom ambasadoru i neka objasni japanskoj kompaniji kako je uopšte došlo do svega toga. E sad, pošto on tako kako tretira taj narod koji tamo stoji i čeka da on dođe, tako valja tretira i te političke lidere, pa valja tako tretira i predsednike drugih opština, ali već kako, u svakom slučaju mi nismo imali nikakvu komunikaciju. Tamo je bio zbog njega promenjen i raspored sedenja i raspored obraćana i sve je bilo podređeno njemu. I valjda to tako on čovjek misli da je normalno. Ja ne mislim i negde mislim da ćemo se mi držati reda i dalje kad budemo radili sa ovim poslovnim ljudima iz celog sveta. Ja samo znam da oni vole da dođu u Šabac, da i Šabac bude primer. Mi smo čak dobili nagrade i kao grad i od Financial Timesa i od Naleda, kao grad koji zna da razgovara sa privredom, kao grad koji postavlja dobre uslove poslovanja i oni će dalje dolaziti u Šabac. E sad, da li će ih politički pritisci oterati ili odvesti u neke druge gradove u Srbiji, nama sad nije toliko važno. Nama je sad važnije da ono što postoji u gradu dođe do dostigne određen nivo koji podrazumeva da Šapčani počnu da žive bolje od svega toga. Da li se, kada je reč o poljoprivredi, nešto menja u Šapcu? Taj kraj, kao što sam i malo pre rekao, je izuzetno bogat, 52 sela, ogromna plodna zemlja oko Šapca. Da li uspevate da nekako poljoprivredu pokrenete, a ako se negde očekuje da se to desi, to su Vojvodina i Mačva? Ono što je vrlo interesantno, dakle, u zadnjih nekoliko godina Šabački kraj je postao vrlo poznat po proizvodnji jagode i uopšte svih ovih jagodičastog voća svake vrste. Ali jagode, maline, kupine, borovnice, to je sad nešto što je ovako vrlo aktuelno. Sad kreću i trešnje u malo većoj proizvodnji. Generalno, Šabac postaje ozbiljan voćarski kraj. Prošle godine samo od proizvodnje jagode u Šabački kraj se slilo u dva meseca 30 miliona evra, od čega je profita bilo oko 20 miliona evra za negde oko 2000 šabačkih porodica koji na 1500 hektara proizvode jagodu. Te jagode nije bilo u Podsredini ranije, dok nismo počeli zajedno sa našim poljoprivrednicima da kopamo dubinske bunare. To je, mislim, najbolja mera ekonomske politike generalno koju smo sproveli na lokalnom nivou, jer smo uspeli da iskopavši negde oko 600 dubinskih bunara, uspemo da sa 30 hektara pod jagodom za nekih 7 ili 8 godina dođemo do 1500 hektara pod jagodom. Jagoda je dobar biznis, ljudi od nje sad zarađuju dosta novca i vi ne uložen milion evra u jednu takvu meru, a toliko je koštala ta mera za sve ove godine, dakle toliko je koštalo da se iskopa 600 bunara, vi imate godišnji prihod od 30 miliona evra. Dakle, nema boljeg posla od toga. Zato sad u Šapcu i kad imaju problema poljoprivrednici sa nekakvim drugim kulturama, uvek na voću mogu negde da poklope svoje rashode, ali sa ovakvom politikom u poljoprivredi nisam siguran da postoji nekakva ozbiljnija perspektiva. Daću vam jednu vrlo zanimljivu brojku. Dakle, poljoprivrednici u Srbiji u ovom trenutku plate kroz akcize na gorivo i PDV 200 miliona evra. Kroz subvencije oni od ministarstva dobiju oko 220 miliona prihoduju, odnosno plate, a 120 miliona dobiju od države na ime različitih subvencija. To znači da poljoprivrednici u Srbiji u ovom trenutku subvencionišu državu sa 100 miliona evra. Nije obrnuto. Trebalo bi da država subvencioniše poljoprivrednu proizvodnju, koja je jedna od najvažnijih proizvodnji u Srbiji. Dakle, to je ozbiljan problem. Ne vidim da bilo ko otvara tu temu, ona je dramatično važna. Ja sam ponosan na Šabački kraj, njemu još uvek polovina stanovništva živi na selu i živi od poljoprivrede. Takva situacija nije u mnogim sredinama gde su zamandaljena vrata i zaključena domaćinstva. Kod nas još uvek to kako tako funkcioniše, nisam siguran da će moći još dugo da se izdrži. Ali do pre nekoliko godina, pre 2012. godine, ljudi su koji se bave poljoprivredom imali mogućnost da dobiju za mnogo manje novca subvencije po hektaru, mogli su da imaju jeftinije gorivo 3 puta nego što je to bilo redovno u upotrebi.
Evo, pogledajte kako to sad izgleda. Govorili ste da su delovi vašeg programa, odnosno vaše političke organizacije Zajedno za Srbiju, postali i deo programa u 30 tačaka Saveza za Srbiju i sigurno je to jedan od glavnih razloga što ste se i vi našli među 10 osnivača na osnivačkoj skupštini 2. septembra. Kako vam sada izgleda saradnja u Savezu i uopšte sam nastanak tog najvećeg opozicionog fronta u poslednjih 20 godina? Dakle, od DOS-a na ovamo nismo imali toliki broj političkih organizacija na jednom mestu. Savez za Srbiju je, ja verujem, potreba koja je nešto što je moralo da se desi. Dakle, potreba kod ljudi da opozicija uspe da artikuliše svoje zahteve na jedan jasan i nedvosmislen način, da pomiri sve to što je možda delovalo do skora da je nepomirljivo, da ljude iz različitih ranijih političkih, da kažem, istorija spoji u jednu temu, a ta tema je da Srbija može da bude bolje mesto za život, da mi znamo put do toga i da imamo 30 tačaka koji su nekakav najmanji zajednički sadržalac za ljude koji su bilo u Demokratskoj stranci, u Dverima, u Narodnoj stranci, okupljeni oko Đilasa, u sindikatima ili u stranci koju ja vodim. Ali ono što je, da kažem, posebna vrednost je da u ovom trenutku mi moramo da ozbiljno razmotrimo šta je najveća pretnja za budućnost Srbije, pošto mi ovde danas govorimo o budućnosti Srbije, ne o tome da li će Vučić biti na vlasti ili neće biti na vlasti i kako će njega neko da promeni. Ja pokušavam to sve vreme da objasnim i verujem da će to tako i biti. Dakle, mi se ovde ne borimo protiv Vučića. Mi se ovde borimo protiv jednog duha palanke koji vlada u našem društvu u ovom trenutku i koji nas je tako čvrsto zarobio i ne da nam da napredujemo. Taj duh palanke je u ovom trenutku samo otelovljen u Vučiću i ovim njegovim satrapima koji po Srbiji idu i maltretiraju ljude, ucenjuju, vređaju i zloupotrebljavaju sve do čega dođu. Problem je mnogo kompleksniji, ali Vučića i tu, da kažem, te ove zle volšebnike kojima on danas po Srbiji upravlja, možemo pobediti. To je moguće. Dakle, možemo i pobediti slobodom. Na način na koji sam vam ja pričao ovde danas u emisiji. Dakle, moguće je da Vučić bude pobeđen, mi smo u Šapcu to uradili. Ako je to moguće u Šapcu, moguće je u bilo kom drugom gradu ili opštini u Srbiji, na kraju kraja moguće je u državi. I zato je ovaj savez dobra stvar. Ja sam optimista što se tiče saveza i ja verujem da će nam se još puno stranaka, organizacija, udruženja, pokreta priključiti. Jer kao što sam rekao na početku, za to postoji snažna potreba kod ljudi. Ljudi imaju toliko veliku potrebu da žive u pristojnom društvu, da žive normalno i slobodno, a to je sve što danas ne postoji. Mislim da mi to možemo da uradimo i bit će teško, bit će jako teško, jer kažem, ne borimo se protiv Vučića, mi se borimo protiv lošeg duha koji postoji u društvu danas i zato je potrebno mnogo borbe. Kako reagujete na te kritike koje dolaze od jednog dela javnosti, a najčešće od vladajuće strukture, da je to savez koji nema ideologiju, da su u njemu skupljeni ljudi iz Koca, iz Konopca, i levo, i desno, i centralno, i nacionalisti, i oni koji su za Evropsku uniju, i koji nisu, i građanske opcije, dakle, sve u nameri da se samo sruši predsednik države i da je to jedina vaša politika? Uopšte se ne obaziramo na to. Čak i mislim da je to nešto što ne treba pojašnjavati dodatno. Dakle, mi smo se skupili, to je činjenica. Drugo, imamo 30 tačaka koji predstavljaju jedan ozbiljan program. I to je takođe činjenica. Ko ima bilo kakvu sumnju, treba da pročita šta piše u tih 30 tačaka. Tu je sve poprilično lepo objašnjeno. I ono što ja znam, da što više ljudi nas napada, to znači da smo ozbiljnija pretnja prema Vučiću. I to će sad kako u sledećim sedmicama će se to intenzivirati. Ali ono što ja vidim kada mi obilazimo Srbiju i obilazimo ove mesta i gradove i opštine, dakle vidim pune sale, vidim ljude koji žele tu promenu i vidim ljude koji jedva čekaju sledeće izbore, bilo da su oni lokalni u nekom od gradova ili bilo koji drugi koji nas budu
sačekali i vidjet ćete kako će ta politika slobode protiv politike neslobode, maltretiranja i zloupotrebe institucija da pobedi. Da li će Savez za Srbiju izlaziti zajedno i na lokalne izbore, gde recimo imaju neke stranke koje su kao što je vaša jake u vašem gradu, tako i neke druge stranke su, ima još stranaka lokalnog karaktera, ima i neke koje su na centralnom nivou. Da li je plan i da na republičke i na eventualno pokrajinske, pa i na lokalne izbore izlazite zajedno? Mi smo puni razumevanja za sve različitosti koje postoje u Srbiji u svakom gradu ili opštini. I svuda je to drugačije. Verujte mi, ja znam i kako je u mom komšiluku, vam u šabačkom kraju, pa različita vam je Loznica i Ljubovija i Valjevski kraj. Sve vam je to različito, ali na kraju kraja ono što spaja sve ljude, to je da oni shvataju da ovako više ne može da se živi i da mora da postoji alternativa za ono što je Vučić danas u Srbiji. Ja mislim da smo mi ta alternativa koja ima jasnu viziju, koja ima čvrst stav, ima odlučnost. I to je ono što građani žele da vide danas. Zanima me da li mislite da će se i posle 2020. godine nastaviti dominacija, tada se očekuju, dakle, naredni republički izbori, da će se nastaviti dominacija Srpske napredne stranke ili će to možda biti uslovljeno onim što se sada dešava oko Kosova? Takođe je to tema oko koje sam želeo sa vama da popričam jer je trenutno najaktuelnija. Mnogi ljudi vezuju rezultat pregovora sa Kosovom sa tim da li će Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić ostati na vlasti, pa ako uspeju ti pregovori i rešenje za Kosovo, da će onda iz polja doći dodatna motivacija, odnosno dodatna podrška za njih. Pa, kada ste otvorili tu temu koja je poprilično, mislim, najvažnija trenutno, to je pitanje Kosova. Dakle, mi smo to negde kroz Savez za Srbiju u naših 30 tačaka formulisali kao praktično najvažniju temu. Dakle, mi ćemo se držati onoga što su zvanični dokumenti koje je potpisala ova država, to je rezolucija 1244 Saveta bezbednosti. Na kraju krajeva, o tome će morati građani da se izjasni, to je ono što je suštinska stvar. Ali ja ne mogu da se odredim prema Vučićevoj politici, prema Kosovu, pošto niko u Srbiji ni na svetu ne zna koja je ta politika. Ja nisam uopšte uspeo da razumem predstavu koja se desila u Kosovskoj Mitrovici i sav onaj, da kažem, galimatijas manifestacija i čuda koji je trebao da zapravo negde izvrne u apsurd temu Kosova. A koliko je ona izvrnuta ili odnosno koliko je ona nešto što sada služi za zabavu Vučiću pokazuje i ovaj skorašnji snimak Marka Đurića koji je, kako bih rekao, to je čovek koji vodi kancelariju za Kosovo i Metohiju, koji vodi jednu vrlo važnu državnu instituciju. I videli ste kako je on reagovao i na priču o bebama, i na priču o porodicama i generalno na priču o tome šta je budućnost Kosova. I to vam sve govori. Dakle, ja uopšte ne mogu da se pomirim sa činjenicom da ti partijski nesposobnjakovići Srpske napredne stranke upravljaju institucijama države. Pošto su, ponovit ću još jednom i ošto se ne stidim to da kažem, dakle, oni su potpuno poludeli. Tako ne može da se vodi niti jedna ozbiljna državna institucija, kamoli najvažnija. Tako ne može da se postupa prema tužbi. Ne mogu nekakvi nepoznati ljudi iz napredne stranke da upravljaju policijom. Ne mogu da upravljaju tužilaštvom, ne mogu da izdaju naloge. Ne mogu oni da hapse i privode i vode procese protiv ljudi. To je nemoguće. Ili će se ispostaviti da je vrlo moguće ako je Vučić nalogodavac. Ali u svakom slučaju, u ovom trenutku ne postoji politika za Kosovo ili može biti da postoji, ali ja još nisam čuo. Danas je razgraničenje, sutra nije razgraničenje, kaže ovaj, kaže onaj. Da li smo nešto suštinski čuli u Kosovskoj Mitrovici na tom mitingu na kom je Aleksandar Vučić držao govor? Da li smo nešto novo saznali jer je taj govor bio najavljivan kao istorijski? Čuli smo, dakle, pominjanje ranijih nekih ljudi koji su se... Pa taj govor vam je slika i prilika Vučića danas. Dakle, taj govor vam je on. Dakle, sve što ste tamo mogli da ne čujete i da ne razumete, to vam je on. Dakle, a to je opet jedna predstava za narod, jedna manifestacija bahatosti
u kojoj vi izađete i kažete da je to najveći skup pik u istoriji Kosova, a svi znamo da nije, da je on tu dao, postavio nekakve temelje politike, a niko tamo ništa nije čuo, niti razumeo. I na kraju sve vam je tako. Oko Vučića vam je sve nejasno. A on je neko ko u ovom trenutku misli da ima rešenje za sve. Dakle, ponovit ću. Savez za Srbiju u svom programu ima jako važne teme. Suštinska razlika između nas i Vučića je u tome što mi verujemo da priliku da odlučuju treba da dobiju milioni ljudi umjesto da odlučuje jedan čovjek. Za sam kraj postavit ću vam jedno pitanje u okviru dela emisije koje smo nazvali Potpuno razotkrivanje. Tu uglavnom ja postavljam jedno politički nekorektno pitanje koje ili u vezi sa vašim privatnim životom ili sa nekim natpisima u tabloidima, pa eto, postavit ću vam i to za sam kraj, dakle Potpuno razotkrivanje. Kako reagujete na te optužbe koje sam više puta pročitao i taj jedan, ako pomalo bezobrazan naziv koji su vam neki tabloidi dali, kažu onaj mali Dušana Petrovića. I često se pominjete kao neko ko jeste gradonačelnik Šapca, ali da ste stalno u senci nekadašnjeg predsjednika vaše stranke, gospodina Dušana Petrovića. Kako bih vam rekao, to je stvar koja se plasira prvo u Šapcu i služi za nekakve lokalne prilike kada bi napredna stranka preuzela vlast u našem gradu, a onda kad je to izašlo negde, pošto sam ja bio jedan od potpisnika Saveza za Srbiju, ta se stvar intenzivirala više jer to je sad važno predstaviti na mnogo višem nivou. Pa mislim, ja ne znam ni kako bih to komentarisao, ja sam ozbiljan čovek, oženjen, imam troje dece, živim u Šapcu i verovatno ću kad završim bavljanje politikom nastaviti da živim u svojom gradu koji mnogo volim i nisam se nikad obazirao puno na to šta pričaju politički protivnici sve dok mi uspevamo na ovoj našoj strani da proizvodimo život. Ono što mogu da kažem konkretno za Dušana Petrovića, da je to jedan od najozbiljnijih političara u Srbiji koji takođe ima nekakvu viziju o tome kako Srbija treba da izgleda. Na kraju krajeva on je moj politički savjetnik u okviru stranke Zajedno za Srbiju i voleo bih da ima više ljudi u Srbiji koji u ovom trenutku tačno znaju kako Srbija treba da izgleda u budućnosti. Mi u Zajedno za Srbiju znamo i kao što sam i rekao, ponovit ću to i sad, mi smo odlučni u tome, imamo jasnu viziju i čvrst stav i u tome nas neće pokolebati. Gospodine Zelenoviću, hvala vam na gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaramo i o ovim nekim drugim, mnogo važnijim temama nego što je visoka politika i mislim da smo imali priliku da našim građanima u Beogradu, ali gde god se naša televizija vidi, pokažemo kako može da funkcioniše jedan grad malo drugačije i da eto i neki drugi ljudi mogu da budu važni, a ne samo oni koji su u vrhu centralne vlasti. Hvala puno što ste me pozvali, počastvovan sam pozivom, a ja za sve one koji u ovo što ja pričam ne veruju ili ne žele, ne veruju, uvek kažem ko ne veruje, dođe u Šabac nek vidi. Ja sam bio, zato sam vas i pozvao u ovu emisiju. Ovo je bilo Razotkrivanje. Hvala vam što ste bili sa nama. Posjetite našu Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom. Tamo naravno ostavljate svoje komentare i pitanja, a mi se ponovo vidimo sljedeće sedmice. Prijatno!